Zoki, bilo je teško, očekivali smo se biti tako. Morala da bude ovakva utakmica, morala da bude ovakva utakmica, uspeli smo da se vratimo fanatičnom odbranom od onih minus 9 ili 10 sredinom treće četvrtine i uspeli da dobijemo 10 u četvrtinu. Mislim da smo u zadnjoj četvrtini se izgrupirali sa jedno 3-4 minimum izgubljene lopte koje su bile ničim izazvane praktično, bez njihove agresije, bez ičega, samo na neku dekoncentraciju našu. I tu se ukazala njima šansa. U principu mislim da smo zaslužno dobili, mislim da ovi momci su to zaslužili, da nekako par mirnije uđemo. Mogu da priznam istinu da mi je laknulo stvarno, jer ne mogu da kažem da nisam bio optimista, ali sam očekivao da će to da bude na jednu loptu. Pitao sam Vlajsa, pitaću i tebe. Prošao si, imao si ekipe, ali rekao bih da ova energija koju imate ti i tvoji momci i ova energija koju imaju gledalci, tu se stvorila neka veza, neka velika ljubav, ja bih rekao. Mi imamo tu energiju, samo i ovu utakmicu nismo imali prvo poluvreme sigurno. Kada se pojavila ta energija, sve je došlo na svoje mesto.